Dobro, pošto polako se stvara masa novca da možeš da ulažeš dalje. Pa ne moramo sad, dok prvo ovo ćemo da završimo unutra, da uznemo ove radnike, još 250. Poslije možemo da otvorimo još neku fabriku na drugom mjestu. A reci mi, nisi razmišljao o poslovima za domaće tržište? Za naše? Sad ne. A ima li interesovanje? Ima interesovanje. Malo smo radili ovaj Sport Visionu. Bravo, na to sam mislio. Da, nima smo radili. Ima koji još nudu posao, ali mi ne moramo da upoštujemo taj. Nemamo za ni prostora tu sad momentalno. E sad, Safete, sve je ovo lepo. Da. Ti si bio korektan prošli put, prihvatio si da kažemo. Međutim, ja i dan danas stižu prigovori radnika da se ne uplaćuju porezi, doprinosi, kasne plate. Izvolite. Porezi, doprinose, po mjesec. Poreska prijava za doprinose. Evo, to je koji mjesec tamo? Dobro. Evo, na to uzim. Evo za 12. Posljedni, 3 mjeseca. Ovo je 12. mjesec? Da. Šta je to? 12. mjesec, 21. treba da je to. Da. Znači, kako sad stoji, šta duguješ? Mi sad ništa ne dugujemo državi. Mi smo imali, reprogram smo imali. Dugova? Napravili smo reprogram, taj reprogram treba da se uvede. Mi smo sve sa državom potpisali ugovore, sve nemamo nikakav problem. Samo oni to trebaju da uvedu u sistemu. To, drugo ništa. A mi inače redovno, normalno, kako vidite, i mi plaćamo, nemamo nikakav problem. Ali, evo, recimo, piše radnik da ne može da ide kod lekara jer mu nije overena zdravstvena knjižica. Zdravstvena knjižica nije overena zbog toga što nisu uplaćeni doprinose. Pa izvolite, doprinose, plaćene. To nije tačno. A što bi onda oni pisali? Da nisu zadovoljni. Pa izvolite, evo dokaz. Ima li više od ovoga dokaza? Da nije ona... Dobro, to je fakat. Ja nisam inspekcija. Ja te pitam i ja naravno... Pa ne, mi kažemo. Zašto oni to pišu? Ja ne znam. Ali evo ovde 310 ljudi imaju. Zašto? Zašto oni bilo da živi? Kada su bili ovi iz televizije Pirot, ovi mi pišu, kaže, on je birao ko će izjave ja daje. Ja nikoga ne biram, jer sam sad birao za tebe, ako hoćeš, slobodno, samo ti mi pitan. Nikoga nisam birao, nisam je kazao, idi, ne ga pitaj, no sami su se oni. Mi smo isto uradili uvijek u planu, TV plana, ja sam ih pozvao, idite slobodno u pogon. I koga hoćete, šta go hoćete, i dobro, i loše, sve da mi pričaju, ja neću da mi se biša. Dobro, kaže, ovo je, to se zna, niska akumulacija. Samo problem je još što ovaj reprogram što nisu još uveli u sistemu i zato mislim ja da koči knjižica. E pa onda su u pravu da im nije overena knjižica jer... Ali to nije u naše strane, to je državnost posao, moj posao nije to. Koga bi trebalo da pitam ja gore? To je socijalno, socijalno državno, ko je to zadužen za to? Evo obećavam da ću da pitam. To je socijalno. Makar i do premijerke. Šta mi drugo interesuje? Oni ne onde, mi je u Smederovo naše, mene je ovde ogranak. Aha. Naše ogranak, naše centrala Smederovo, Beograd. Tvoja firma se vodi u Ćupri? U Velikoj Plani. Pardon, u Velikoj Plani. U Velikoj Plani. E, Safete, plata. Kažu da si im davao pomalo, 12.000. To je bilo i samo jedan mjesec. Ne, iskreno da razgovaramo, molim te. Iskreno ja ti kažem, jedan mjesec je bilo to, samo jedan mjesec. Koji mjesec, kad? To je, mislim, bilo 12. mjesec, sada ću te, mislim da je bilo 12. mjesec, tačno. I to smo se mi sa radnicima dogovorili, tako, da će da biti neka štene to ovo. I podelili smo na tri, uve druge plate smo uveli te. Tu nema nikakav problem, samo nisu taj mjesec uzeli, 12 uzeli, podelili smo na 3, ono resto svaki mjesec i to uzimaju. Također su mi pisali da si nekima davao novac da idu da se leče. Nekima nije, kogo je imao to vreme problem, aha, kogo je imao problem za
za zgoranstvene probleme, mi smo privatno, idite, lecite, donesite fakture, ja ću da vi platim i platio sam. Dobro, dobro, ali te nije od teško... Od toga imam i nešto bolje. Bravo, te nije, da pitam, te nije teško sedneš u kolo, ideš u Smederevo? Da lupiš pesnicom u stoji, kažeš, a man ljudi... Nema lupa i ne, ja sam to presed ništa napisao. Ne, ali oni tebi da prave problem. Da ti napisao to, to će sad da rešu, mislim. Ovo je sin? Da, sin, da. Bravo, dečko. Ja sam nešao. Ne, ne, mi smo to sve napisali, sad tebe, ti znaš izbori. Ne, ali ne razumem. Ali izbori jesi bili sad, je radi ko na izbori, niko nije radio. Ako država ne radi, ona pravi problem tebi. Jeste. I za koje mesece to stoji? I ovde sad, ako ti prijem izbora nije ovde, nikoga nisi mogo na svoje stolice. Safete, za koje mesece oni kasne gore nisu uveli u kompjuter? 3 meseca, ali ja tačno ne znam, 10, 11, 12, 11, 11, 12, 10, 11, 12. Malo pre sam počeo, tekstilna grana je niska akumulacija. Da. Ja sam uvek upoređivao Prvi maj i Tigar. Jedna 11-ica Tigrova košta koliko 5 dela 1. maja. Pa sad ti vidi koliko je razlika u ceni za ove i za ove. Znači ovde velike zarade nema, već se... Tekstil nema velike. Tako je. Nigde nema. Već juriš masu, da, juriš količinu da bi mogao da... Da. Jel duguješ neku platu? Ne, ne, ne. Samo to jedna plata je bila i mi smo to uveli ove druge plate, to normalno na vreme smo pozivamo tako sad. Dobro, sad je april kraj, kad im plate daješ? Mi imamo platu, mi im dajemo od 20 do 30, ugovor im tako piše, prijem 20 ne, do kraja... 20? 20, da? Danas, sutra, koji je datum? Safete, ti, evo ga, sin je tu, ti demantuješ da radnici imaju probleme što se zarada tiče. Još jedan, nisam razumio, polako. Nisam ti to razumio. Jesi razumeo? Nisam. Da, ti demantuješ. Da. Demantuješ, znači kažeš ne. Da. Da li radnici imaju problema sa naplatom, sa platom i doprinosom? Ne, od nas sigurno nema. Ni plata, ni doprinos. Sve je ured. Evo imamo dokumenta, sve imamo. E, zato sam došao. Da. Da kažeš istinu i da... Istina. Tu su mi se popili. Nema. A ko je to pričao, ne znam. Strašno. Mi imamo sve dokumente, izvolite, svako dobro, da ali, da vidi. Ko nije zadovoljan, on može da ide, tako? Može, nikoga na silu ne teramo da radi. Mi moramo da teramo to da radi nikoga. Les problem ne bih smo raditi, les problem ne bih. Mi plus dajemo, idi, leči se, donesi fakturu, privatno se leči. Da. I svima smo platili. Godišnji odmori? Pa normalno. Kad kraja uzimamo godišnji odmori? Da. Koliko, od jednom ili... Na dva, ljeto i zimo. Od desetak dana. Od desetak, koliko je zakon, da, je to. Dobro, kaži mi neke planove veće za dalje i plana još. Mi imamo planove veće, imamo veće planove, ali još radnike ovde moramo da primimo. Mi ovde imamo za 580 mesta. Imamo za 1580 posla. I, kad primaš ovih 250, jeste otvorili? Sad smo dali onaj izjave, čekamo da se prijavu. I samo i lažne priče što je malo i to koči. I tako. Saradnja sa gradom? Sa? Sa gradom, kakva je saradnja? Nemamo nikoga problem. Mi nismo neki problematični ljudi, mi smo... Jel se plaća prevoz radnicima koji sve su... Sve se plaća. Sve, prevoz i primamo prevoz za Bogušnicu, Belu Palanku. Privatni prevoz imamo. Koje fabrike prevoz? Ako imamo drugi fabrike? Dimitrovgrad ima prevoz. Imate svoj prevoz? Da, svoje prevoze imamo. Za ta mesta koji nema onaj građanski onaj prevoz. Bogušnica ima privatno? Recimo, Bela Palanka, Bogušnica nema prevoz. Mi privatno dajemo prevoz i da kupi i donese. Ujutro ide, uveće poslan posao. U Dimitrovgrad nema. Ono je minimum, kako kažeš?